dobrodošli poštovani gledaoci u ovo nedeljno izdanje emisije Argument Plus. Ako se sećate, prošle godine, malo više od godinu dana, kada sam u istom studiju, malo drugačijem ambijentu, ali u istom studiju, živio na istoj televiziji, što je najvažnije, pozvala u goste predstavnike jednog drugog kluba, bili su u takozvanoj zoni i žestoko su se borili da se nađu u višem rangu. Ja tada nisam skrivala istinu, a to je da se ne razumem mnogo u fudbal, bez obzira na moje ovako dugogodišnje novinarsko iskustvo. Za godinu dana sam mnogo toga naučila, ali naučila sam i to da je UB dobio dva kluba u istom rangu, a to je zona, jel tako? I pored, nema tu ništa da se krije, fudbalskog kluba Jedinstvo, koje je dobro igralo i dobro se plasiralo na fudbalsku ili na tu sportsku sreću ili suprotno od sreće, nisu otišli u viši rang, ali svi su izgledi, bar ono što oni najavljuju, ova sezona je možda malo naklonjenija, trude se, ali konkurencija im je u istom rangu fudbalski klub Brezovica, koji se evo godinu dana takmiči u rangu, je li tako? Da, tek smo počeli. Dve i još tako utakmice. Koliko ste imali? Dve utakmice. Dve, da. U stvari, ali... tri. Dve kući, imali smo jednu u Mionici sa Ribnicom. Je li tako? Mi ćemo o svemu tome govoriti, ali prvo da predstavim moje goste. Prvi sa desne strane je Radojko Višnjić, on je predsednik upravnog odbora fudbalskog kluba Brezovica, i Čeda Marjanović, inače moj stari poznanik, znamo se, ja sam sa Čedom razgovarala na brojne druge teme, a nikada na sportske. Evo, i meni se ukazala ta jeste i čast i prilika, verujem da, u stvari sada me Čeda ubeđuje da poljoprivredni proizvođači i povrtari su dobri sportisti. Da. Čeda Marjanović je sekretar fudbalskog kluba Brezovica. Dobrodošli i vi Čedo i vi Radojko. Hvala na pozivu. I mi ćemo u ovom izdanju emisije otvarati teme, a od vas naravno tražiti argumente da ubedimo i naše gledaoce, navijače fudbalskog kluba Jedinstvo i navijače fudbalskog kluba Brezovica, da ste po kvalitetu isti i da imate istu polaznu crtu, je li tako? Radojko? Crta je uvek polazna. Je li tako? Sad, koliko smo isti po kvalitetu, to će vreme pokazati. Mi ne želimo da budemo ljuti rivali, mi želimo... Je li tako? Tako je, mi želimo normalne prijateljske odnose. Mi smo iz iste opštine, treba da poštujemo jedni druge, da uvažamo jedni druge i da pomažemo jedni druge, što je najvažnije. Ali kada se sad ove sedmice nađete na suprotnim stranama, se to zaboravi? Normalno, pa možemo mi da budemo veliki prijatelji, a na terenu se ne poznajemo, dok se ne završi utakmica. Tako je bilo. Šta to, proradi neki adrenalin? Pa da, znači, i u nekoj neobaveznoj utakmici dva drugara, dobra prijatelja, ako se susretno jedan proti drugo, oni se bore svak da pobedi. To je sasvim normalno. Ja mogu samo da vam kažem da Brezovica kao fudbalski klub postoji od 1929. godine. To sam izostavila, inače to sam pročitala. Malo je mlađa od Ulskog Jedinstva, ali što se tiče seoskog fudbala i seoskih klubova, ja mislim da je najstariji klub u Valjevskom okrugu. Znači, taj klub je nastao kao po imenu Seljak iz Brezovice, pa je postao preimenovan u Brezovicu. Možda se Čedo dalo slučajno, ne znate ko je osnivač? Pa, ja mislim da je osnivač, taj čovjek je, ne mogu tačno reći, pošto već treba da izađe naša knjiga koju je napisao učitelj iz Brezovice, koji je radio godinama u Bosni, u Visokom živeo, povremeno dolazi sad u penzije, taj čovjek je 33. godište. On je napisao knjigu o Brezovici i ostalo još da se završi ovaj deo naš, pošto smo mi napravili istorijski uspeh samim ulaskom u zonu Drina.
tako da je ostavio prostora još za taj deo i da se završi ta knjiga, pa treba se izda knjiga i onda će imati svaku priliku o podacima, znači od postojanja Brezovice, šta i kako, ja površno znam, tako da kažem, mislim, a 99%, tako da su najstariji seoski klub u Kolubarskom okrugu. Če da reče Radojko, istorijski uspeh, je li to može? Što to znači kad kažemo istorija, to je nešto što je vredno? Evo ja ću da vam kažem jednu stvar. Mi smo preuzeli prije 5 godina, mada sam ja u tom klubu od uvijek bio. Na momente sam igrao sam 4 godine, sticam okolnosti u Zimpi na Uskoj. Ali uvijek sam bio privržen tom klubu. Živim u tom mjestu, tako da naše selo malo, 150 je domaćinstva tu, ali 99% omladine ostaje da živi tu u selu. I što je mnogo bitna stvar, da napravimo neke zdrave uslove, da jedino mjesto gdje mogu djeca se okupljati, to je fudbalski teren dole u selu. I imat ćete priliku, pozvat ću vas da nas posjetite, znači da vidite tu koliko djece ima uveče na terenu sportskom. Tako da dobra je stvar što nas je i opština razumela u ovoj celoj priči. Mi smo, kada ste dobili razumevanje od opštine? Pa dobili od smo... Od postojanja ili pa, tek kada ste osvojili ovaj istorijski rezultat? Evo da vam kažem, znači, mi smo postojeće prostorije radili u sopstvenoj režiji. Znači, ima možda 15 ljudi tu u klubu koji su upravi kluba i koji finansiraju sad trenutno taj klub. Dok smo igrali okrug, to nije bio problem nikakav. Mislim, problem je za neke klubove i kad igraju opštinsku ligu da se finansiraju. Mi smo zaljubljenici u sportu, u fudbal, tako da nam nije žao što odvajamo za fudbalski klub. I da vam kažem, opština je izlazila u susret. To je sve bilo, nisu to bile neke značajne cifre. Tako sad kada smo ušli u zonu, što mnogi, pa čak ni ljudi iz uprave nisu verovali jedno vrijeme da ćemo mi ostvariti taj... To je gospodin, jel? Pa samim tim, on je ušao, kad je ušao kod nas u upravu, i njemu je isto bio cilj da ostvarimo taj uspjeh, mada i mi sami nismo svjesni bili kolika je ta težina tog uspjeha. Da, i šta sve iziskuje. Da. Evo od Radojka tražim argumente da objasni ovdašnjoj javnosti i čitavoj i sportskoj i ovoj drugoj kako ste trasirali put ka višem rangu. Nije to jednostavno. Ja znam, prateći jedinstvo kroz šta je sve prošlo. Svi su spremni. Ono što kaže i predsjednik kluba gospodin Puletić i Žarko Jovanović, oni uvek govore, mi smo spremni i više od toga, ali su i naši protivnici isto tako. Pretpostavljam da je u vašem rangu tako bilo. Isto tako, nema razlike. To je borba do zadnjeg minuta. Jeste imali neku strategiju? Se piše to. Kao u redakcijama, napiše se program snimanja, gde kamera da stoji, gde novinar. Sve to lepo, ne imamo mi to, napiše se to, ali da li će ići po tom planu i programu, uvek nešto iskoči iz konoseka. Kako ste vi, Radojko, kao neko ko stoji na prvom mestu u upravi, reagovali, koliko ste mogli da pomognete? Najbolje nas dvojice znamo. A to je? Ne spavamo i dan i noć. Ozbiljno? Radi se i dan i noć. Znači, sport iziskuje i noćni rad, razmišljanje. Tako je. Pa kako je to izgledalo, eto, prosto? Od igračkog kadra. Da. Pa do finansiranja, do najsitnijih detalja. Ogroman je trud, ogromna muka. Da. Posebno kad se nema novca. A taj klub finansira, znači, do 15 ljudi, ali 10, 12 redova. Ja moram da pomenem i ljude koji su nam pomogli i izašli u susret, to je Stovarište Vučijak, oni su već
duže vreme... Da kažemo Raka Pavlovića, prezočari. Da, prvo Raka Pavlović, sad je preuzeo Peđa sin. I evo, sad nam je isto izašao u susret, uzeo nam je jedne trenerke sa njegovom reklamom. Isto kad ima mogućnosti, pusti nam na račun nešto para da možemo da neke poslove obavimo. Pojavio se tu sad i čovjek isto koji je rodom iz Brezovice, ima osiguravajuće društvo ovdje, Mika Radovanović. Tehnički pregled. Osiguranje, ja mislim, Milenijum. Dobro. Tako da nama je svaka pomoć potrebna. Pa da dovršim ovo što sam počeo u vezi opštine. Znači, opština kad god je nešto dala u našoj upravi, mi smo znali to da rezultujemo. Znači, prvo, znači, meni je bio cilj da napravim neke tribine, neke normalne za naše uslove. Znači, jednu tribinu nam je opština dala materijal, mi smo to uradili. Drugu smo već, kad smo vidjeli da su naše utakmice dosta posjećene, mi imamo na utakmicama od 700, 800, pa čak i 1000 gledalaca. Da li su to samo Brezovčani? Čitave porodice dolaze, Radojko? Pa da, u Brezovice dolaze malte ne od 5 godina do 85 godina. A ko su oni ostali? A ostali su, znači sad smo, pogotovo ulaskom sad u viši rang, znači nema mesta u Uskoj opštini odakle nema ljudi da dođe da gledaju utakmicu u Brezovici. Šta to znači? Da vide dobar sport, fudbal ili... Pa da vam kažem jednu stvar, sve što se radi, radi pošteno i kako treba, kad tad dođe do rezultata. Naš je uspeh velik kad vidimo da ima 1000 gledalaca sad na utakmici. I onda imate motiv više. Znači da imamo i ekipu dobru i da smo dobri domaćini, prevashodno. Imali smo gostovanje prvo kolo ljudi iz Prijepolja, Polimlje. Oni su povratnik ovaj rang, oni duže godina. Znači, mi smo, sad nama je čast, stvarno nam je čast da se takmičimo u ovom rangu i da se takmičimo sa gradovima. Kao što su Sjenica, Požega, Valjevo, Ub. Znači, to je nama čast i pokazali smo da smo dobri domaćini, već u prvom kolu. Šta to znači domaćini? Ugostite ih prase, jel tako? Pa da, evo sad ću vam kažem. Trpeza? Znači, ne, ljudi su prvo pitali gde smo, znači nema nas na mapi nigde. Toliko smo mali. Pa onda su pomislili, to je selo, ko zna kakvi su tu ljudi. Ljudi su, znači, otišli, izgubili su 4-0, ali su otišli zadovoljni. Imali smo zajedničku večeru sa tim ljudima i bez obzira na rezultat, znači normalno u prvom planu je rezultat, znači, ali posle toga bitno je da ostaviš dobar utisak, sutra kad odemo mi u Prijepolje da nas i oni lepo dočekaju. Jeste. Ja opet nisam čeda, je željam da što pre kaže, naravno bit će, ima vremena u emisiji, razumem ja čedo, ali Radojko, insistiram da čujemo kako ste uspeli da obezbedite uspešne fudbalere. Ja ono što znam ovih godinu dana prateći rad i poteze fudbalskog kluba Jedinstvo, znam da su prvo imali želju da to budu Ubljani, kasnije su videli, verovatno i vi ste im nekog kvalitetnog onako primamili. Kako uspevate? Gde nalazite dobre fudbalere? Kamo sreće da imamo sve naše iz lokala, sa područja Upske opštine. Ali, nažalost, nema tog kvaliteta. Šta je uzrok tome, da li se slabo radi sa omladinskim školama ili nešto treće, to ne bi znao reći. Ali mi smo se okrenuli Valjevu, Beogradu. Dobro. Da bi smo upravo našli potreban kvalitet. Da. Da bi se ušlo u ovaj rang, a i sada da bi se opstalo. Nije suština ući i odmah ispasti. Ne dao Bog. Radojko, vi imate znači želju da opstanete ili da odete u viši? Da opstanemo. To je za nas maksimum. I financijski i u svakom drugom pogledu. Kako, da li se kupuje? Ja mislim, to već nije nikakva tajna. I fudbalski klubovi kupuju, ali tako, igrače, nisu to velike sume kao što je to u svetu, ali svakako trebaju financije i podrška. Naravno. Ako mogu da se nadovežem, evo sad ću vam objasniti. Znači,
normalno, mi imamo sad trenutno dva igrača iz sela. Od 24 igrača imamo dva iz sela. To je, samo su dva, da, samo dva su rođena u Brezovici. Da. Imamo jednog sa Uba koji je, otac moj rodom iz Brezovice, tako da mi mahom dovodimo igrače sa strane. Znači imamo 7-8 igrača sa Uba čak. Ali najviše, obezbedite uslove, primamljive. Najviše imamo igrača, imamo 11 igrača iz Beograda. A kako ih dovodimo? Pa sa poštenim radom. Znači, za ovih 5 godina, otkako smo u klubu, znači nijedan igrač ne može se požali da mu nije bila plata na vreme i da mu nije isplaćeno sve po dogovoru. To je znači veliki uspjeh za klub i mi nemamo problem da dovedemo igrača, jer se to čuje brzo. Mm-hmm. Znači, a da bi vi to doveli, da bi imali finansijsku podršku i sve ostalo, pretpostavljam da vi u upravi, ono što Radojko reče na početku, čak i ne spavate. Kako napravite spisak, ko bi to mogao da bude donator? Znači ja vrata pokucati, pretpostavljam da je to najteže. Evo da vam kažem. I najnezahvalnije. Pa to je najnezahvalnije, mada, znači nije sramota zakucati na vrata, znači taj klub je svih nas, nije samo nas dvojice i 10 ljudi iz uprave, ali ta su sredstva mnogo mala za ovaj rang takmičenja, što mi možemo da dobijemo u selu. I ovi ljudi koji se pojave, 5-6 ljudi, privatnika, to kad kažemo cifra od 50.000, to je, neko misli da to je veliko, ali to je kap u moru za ovaj rang takmičenja. Prvo, ja nisam bio svestan koliko košta ovaj rang takmičenja. A da vam kažem, ova zona Drina, možda je najskuplja liga sa putovanjima u Srbiji, a i najkvalitetnije, znači kao zonski rang takmičenja je daleko najkvalitetniji u Srbiji. E sad, meni ćete da objasnite, Radojko i Vičedo, ja kao laik i kao neko koji se povremeno bavi ovom temom i otvaram i otkrivam neke pojedinosti, vi ste u istom rangu kao i fudbalski klub Jedinstvo, njihovo rukovodstvo se svakog drugog četvrtka oglašava pred licem javnosti, sve je transparentno, ali ja nisam primetila da oni strahuju da neće imati budžet. Sve vreme provejava kod vas da vi pomalo strahujete. Da li ste konkurisali, ste ušli u projektovani budžet tamo gde su svi sportski klubovi? Radojko? Na nas niko nije računao prvo da ćemo uspjeti da uđemo u ovaj rang. Dobro, ali vi ste to još prošle godine, u stvari letos. Jeste, sad sledi rebalans budžeta. Da. I mi se nadamo, odgovarajućoj sumi, ne tražimo mi da bude to kao Jedinstvo, gradski klub, ajde, zbog mlađih kategorija, ali ne i da bude nešto simbolično. Mm-hmm. Ali u mlađoj kategoriji imate li vi podmladak? Pretpostavljam da negujete i tu vrstu. Mi smo prije dve godine osnovali školu fudbala u Brezovici. Imamo sad trenutno 30 dece koji treniraju 4 puta nedeljno. Sad smo prijavili ekipu pionira koja će se takmičiti u okružnoj ligi, gde će biti zajedno sa budućnosti iz Valjeva, Kačar iz Belanovice, Ribnica iz Mionice, Zadrugar iz Lajkovca, Vrelo, tu komšije naše sa Uva, i ekipa pobede Poleta iz Popuča. Mm-hmm. Tako da ćemo imati sad i taj rang takmičenja za pionire. Što nam je cilj, da imamo za par godina bar desetak svojih fudbalera. I da vam kažem, to bih želeo putem medija da se zahvalim Darku Glišiću kao predsjedniku opštine, isto Radovanu Puletiću, predsjedniku Puletskog kluba Jedinstvo, ujedno i direktoru Ustanove za kulturu i sport, i isto da se zahvalim i Zvonku Miniću, koji su stvarno imali razumevanje za nas i za naš uspjeh. Pretpostavljam da je to na nivou čitave opštine, jel to ne može biti nikako nešto što ne može da se podrži? Mi smo, jel tako, Radojko? Da, bome. Mi smo samim ulaskom u ovaj rang takmičenja
nismo imali, znači naše prostorije su stvarno, imamo mi kupatila i sve, ali su to male prostorije. Tako da oni su imali razumevanje za naše potrebe i ovaj, evo, već je zgrada, ja se nadam za narednu utakmicu, kad vam gostuje Borac iz Šapca, da će biti ovaj, zgrada u funkciji. Da. Ovaj, ja im se zahvaljujem putem medija, stvarno su imali razumevanja. A ovo što se tiče budžeta, ovaj, to je stvar opštine, opštinske uprave. Mi do sada smo, znači, mogli u sopstvenoj režiji da finansiramo klub. Ja mislim, ako opština ne bude imala razumevanja, da, ovaj, da ćemo imati veliki problem što se tiče financija. A ja ne sumnjam, stvarno ne sumnjam da nam neće izaći u susret Darko Glišić kao predsjednik opštine. Imam neki osjećaj i kroz priču sa njim da stvarno želi da pomogne našem pulskom klubu. Ja sam taj isti utisak stekla i u razgovoru sa Radovanom Puletićem, on ne samo da je predsjednik fudbalskog kluba, nego je i direktor ustanove i moj lični osjećaj je bio da se iskreno raduju. Međutim, rekli smo na početku, kada ukrstite i znanje i umeće i želju za pobedom, a to je ove sedmice, ne znam, Radojko, kako će to izgledati vi kao predsjednik upravnog odbora. Lepo će izgledati. Ajte da nam objasnite. Pozitivno rivalstvo nikad nije loše. Dobro. I svaki normalan čovjek treba da razmišlja na taj način. Na taj način. Znači, mi treba da kažem da budemo prijatelji, da sarađujemo lepo, ali na terenu šta bude. I šta sad da poručimo fudbalerima jedinstva? Fudbaleri fudbalskog kluba Brezovica su spremniji, imaju želju i to će biti Zvezda Vodilja da pobede. Najbitnije je da bude sve fair i korektno. Da. Vi nema, obećavate fair i korektno igru? Naravno, da nema kartona, da nema grubih startova. To je najvažnije. Mm-hmm. Da sačuvamo igrače. Da li Radojko, predsjednik upravnog odbora, i govori verbalno, da li edukativno utiče na fudbalere? Kako to izgleda biti... Ja znam šta znači biti predsjednik, jer... Objasnite, prosto, eto, ja ne znam. Teško je raditi sa ljudima, posebno sa fudbalerima. Što? Oni misle da sve znaju, jel? Oni, tako je, misle da sve znaju. I uvek ih moramo držati na kontroli. Mm-hmm. Znači, to je najgore. Najgore je sa njima raditi. Nadam se da se fudbaleri neće uvrediti, s obzirom da sam ja dugo godina u novinarstvu, nisam bila sportski izveštač, ali mi se dešavalo da me redakcija slala na jedan važan sportski i to fudbalski događaj, kada je meni pokojni čika Rade Đurisijević rekao: pusti Milice fudbalere, njima je pamet u nogama. Ima tu istine. Ima tu istine. Recite, Čedo. Pa mi imamo sreću, što se tiče rada sa fudbalerima, normalno je da nas dvojica najviše smo u priči sa njima, ali da vam kažem, imamo sreću, što smo doveli po meni pravog trenera, zove se Dragiša Ostojić, živi u Valjevu, čovjek koji ima iskustva u ovom rangu, vodio je i Osečinu i Mionicu i Krušik i Valjevsku budućnost. Čovjek koji je bio jedno vrijeme sportski direktor u Spartaku iz Subotice, po meni da je vodio i Sremsku Mitrovicu. 5 godina radio je u prvoj ligi Kipra, tako da je čovjek sa velikim iskustvom. I tako da... Šta vam on, Čedo, kaže, i vi, Radojko, sad dok se pripremate? Pa, jel kaže, ma možete vi da odete u viši rang? Evo, sad ću da vam kažem. Znači, mi kad smo dovodili, znači, meni prvo kao klub, mali klub, i kad sam čuo gdje je čovjek radio, malo sam bio u dilemi da ćemo mi moći da ispunimo njegove želje, sve šta treba i kako. Ali brzo smo našli zajednički jezik. Tako da se čovjek osjeća kao da radi u Realu iz Madrida, isto kao što radi u jednom selu Brezovici. I, no to on rekao, Radojko, i mnogo je više dobra stvar. Ili to vi tako pretpostavljate? I sam je to rekao. On je sam rekao i igračima pred nama dvojica. Znači, igrate u malom klubu, ali se osjećajte kao igrate u Realu iz Madrida. Jer sve što je dogovoreno,
vama je ispoštovano. Da. I kad, je kad su primili prvu platu, jedna mala anegdota, kaže, pojavio sam se u Valjevu. U Valjevu i sa kovertu sam kazao, ovako sam samo, kaže, imao kovertu, kaže, da sam radio na Kipru. Odlično. Mislim, to je dobra stvar za nas, ali je pitanje, dok ćemo mi izdržati. Jeste, zahuktali ste da. Se. Ali kažete, sve vrijeme igrate, obraćate se fudbalerima, pa igrate u malom klubu, pa treneru, pa kažete, ovo je mali klub, pa i on kaže, ali više niste mali klub. Upravo to, obaveze, mali. Vi ste porasli? Rango, tako je. Mali jesmo, ali smo se našli u jednom ozbiljnom rangu. Jeste, evo, to me priča. Zonski rang, takmičenje je ozbiljna liga. Zaboravite da ste bili mali. Tako je, a posebno ova zona Drine je jako jaka liga. To sam se videla sam ja. Ravnopravna sa Srpskom. Jel tako? Pratove mora da se ozbiljno radi. Ti momci su, dobijaju ono što je dogovoreno, ali zato se i traže da ispunjavaju svoje obaveze. Da vredno rade i da opravdaju očekivanje. Da li je predsjednik upravnog odbora i sekretar kluba na svakom treningu i na svakoj utakmici? Da. Jeste. Šta radi povrće Čeka? Čeka. Pa, ima neko ko radi to. Drema. Žrtva, je li tako? Radojko, vaši inspekcijski poslovi nisu u drugom planu, nisu? Sve mora da se stigne. Stiže se. Da vam kažem samo, sad kad smo igrali utakmicu sa Valjevskom budućnosti, znači inače moja kuća je, čak i pokojna majka je pratila taj fudbal isto kao i ja. I svi smo živjeli za taj klub i danas danje živimo za njega. Znači moja deca, svi su na utakmici, mlađa ćerka je preplakala drugo poluvreme kad smo primili prvi gol, pa kad su izjednačili jedinstvo. Tako da budućnost. Vodili smo 2-0, pa smo završeno je 2-2. Tako znači ne treba više ništa da vam pričam koliko je to približno fudbalu dole kod nas. Da. Da se vratimo još, zapravo da se zadržimo na ovoj utakmici koja sledi. To je, čini mi se, obaveza više i prijatna i možda malo i nelagodna. Igra se gde, da kažemo gledalcima? Igra se na gradskom stadionu. Gradski stadion UB, tu će biti i Ubljana, tu će biti i Brezovčana, ljubitelja, vi kažete da imate po 700 do 1000 i ljudi sa strane. Da li već imate predstavu koliko će doći da vas bodre? Ja mislim da će tu biti velika posvećenost i pretpostavljam da će biti 2000 gledalaca. Mm-hmm. To je moja pretpostavka, jer stvarno je veliko interesovanje. I znači ovom prilikom i pozivam gledalce da dođu u većem broju, da podrže oba dve ekipe, jer stvarno je ovo jedinstvena prilika Brezovici da igra prvenstvenu utakmicu sa jedinstvom. Znači ja vam kažem, stvarno poštujem jedinstvo kao klub i rekao sam i predsjedniku Puletiću da je stvarno meni želja. Znači, želja da mi opstanemo u ovom rangu takmičenja, jer ovo je stvarno za jedno malo mesto vrh. Veliki izazov. Vrh. A da li, kakve su vaše procjene, da li će jedinstvo uspjeti da se izbori za više? Želja mi je znači, da jedinstvo ove godine znači, uspe u svojim namjerama, što je prokockalo prošle godine, znači da uđe u viši rang. Da li je to prokockalo ili prosto fudbalska i ta sportska sreća? Pa to je, znači nisu imali sreće, u kući su dve godine. A da li vas prošle sezone pratila sreća, imali toga? Pa pazite, u ovom rangu u kojem smo mi bili, znači to je velika razlika okrug i zona. Mislim, ja nisam bio svjestan da je toliko velika razlika. I mi smo jednostavno imali jednog konkurenta, to je bila Jabuće, koje nije moglo da izdrži ni financijski, ni takmičarski sa nama. I mi smo stvarno doveli dobra pojačanja, iskusna imena, koja mogu da igraju taj rang. Već ovaj rang, to su igrači na zalasku karijere, znači poznata fudbalska imena, ali sad trenutno da treniraju svaki dan i da igraju ovaj rang ne mogu. Tako da smo promijenili ekipu, 90% igrača smo doveli. To bila vaša strategija, Radojko? Tako je. I sad, kad bi mogli u subotu da uzmemo i jedni i drugi po 3 boda, to bi bilo idealno. Mm-hmm. Kako ste prošli od početka? Mi želimo da UBsko jedinstvo bude srpskoligaš, a mi da opstanemo u zonu. Mm-hmm. I šta bi značilo sad? Koji bi rezultat bio najbolji? Za? Sad...
utakmici sa jedinstvom. Mi moramo respektovati protivnika, jer ipak je usko jedinstvo sa velikom tradicijom. Znači, oni su postavili cilj, znači njihov je cilj prevashodno na prvom mjestu. A naš je cilj opstanak u ligi. Tako da bi mi bili zadovoljni sa jednim bodom, a ja mislim da oni ne bi bili zadovoljni ni sa čim drugim osim pobjede. Znači, oni idu na pobjedu, a vi, je izjednačen rezultat. Pa da, mi ćemo igrati, mi ne znamo da se branimo, igraćemo našu igru. Mi ne umemo da se branimo. Znači, vi samo napadate. Pa igramo našu igru koju znamo, pa ćemo vidjeti rezultat. Ona je tajna. Naravno. I šta da poručite njima? Pa ja bih poželeo sreću i njima i nama. Pa ćemo sesti zajedno posle utakmice. Da li je Čedo i vi, Radojko, isti osjećaj pred utakmicu sa jedinstvom i kad odete recimo u Valjevo, kad odete u Novu Varoš? Nije isti osjećaj, pazi, ima da utakmice još dva dana, ali mene već hvata ta nervoza, jer pazi, mi idemo u Valjevo da pobedimo i da budemo radosni toj pobedi, a ja lično. I ako pobedimo usko jedinstvo, neće imati tu radost, jer volim da to jedinstvo uđe u viši rang. I želeo bih napraviti saradnju sa fudbalskim klubom jedinstvo, da može neki igrač, mlađi igrač, neki da se kali u Brezovici, a mi ako imamo nekog dobrog igrača, da ga prosledimo uskom jedinstvu. Jel to razmišlja i uprava od ostatka? Da. Tako je, upravo tako. Jednu normalnu, zdravu saradnju. Da li ste se sretali? Poslovodstva, rukovodstva. Jesmo. Uvijek smo imali normalnu priču i iskrenu neku priču, a ne nešto poliranje da pričamo lepo, a posle kad se okrenemo namestimo tako. Mi stvarno imamo za sada super saradnju i želeo bi se nastaviti dalje tako. Ako već ovako razgovaramo, ovo sve što ste rekli, nagoveštava da će i budžet biti iskreno podeljen, pa, je li tako? To je ja kažem opet, to je stvar znači, opštinske uprave. Na nama je znači, da mi stvarno očekujemo neko normalno razumevanje za nas. Znači, to je to. Šta bi se desilo, Radojko i Čedo, da vam se posreći i da odete u viši rang? Da li bi bili kadri ili bi opet morali da menjate klub kao što? Radojko? A nešto mi, Radojko, mnogo mudrujete. Ja sam uvek za uspeh. Ja sam uvek za napredovanje. Samo treba ispratiti finansijski. Ima li bar u delu negde mozga da vi se nadate tome? Pa normalno. Zato se igra. To je suština. Znači, uvek se nada čovek dobro rezultate i radimo na tome. Pre dve godine niko nije razmišljao o zoni, pa se pojavila mogućnost. I onda, znači normalno, morali smo da uložimo velika sredstva da bi ostvarili prvo mesto u okrugu da uđemo u zonu. Sad trenutno, znači moje razmišljanje, da je stvarno ovo za naš klub maksimalan rang takmičenja. Jer velika su sredstva, znači niko još... Zašto se sve vreme provlače sredstva pa sredstva? Pa, evo sad ću da vam kažem. Zar ne može kvalitet igra i igra? Evo sad ću da vam kažem, znači kvalitet dolazi od kvalitetnih igrača, od kvalitetnog rukovodstva. Niste ih obezbedili. Od kvalitetnog trenera, da. I podelili plate već prve. Da, jesmo na vreme. Podelili, što je mnogo dobra stvar. Znači, taj igrač ima motiv da igra. Znači, vidi da je u klubu i stvarno smo napravili u našem klubu, znači napravili smo stvarno najnormalnije uslove kao što ima i ostali klubovi, čak možda i srpskoligaški klubovi. Znači, ne stidimo se nigde da se pojavimo kao klub. Napravili smo dobre uslove, ali ja kažem, znači, sve dokle bude bilo financija, bit će i uslova, bit će dobrih fudbalera, bit će dobrih trenera, znači, samo dok postoje financije. Jednog dana, ako ne stane financija, tu nestaje i kluba. Ali, kažem, mi imamo sreću. Ima dosta primjera gde su klub vodili pojedinci. I dok je bilo tih pojedinaca, klub je trajao. Čim su se povukli pojedinci, nestalo financija, klub se ugasio. Može li jedan fudbalski klub pa nešto i da zaradi? Recimo, hvalite se sa velikom posećenošću. Ima li tu negde ili vi čašćavate gledalce? Mi trenutno, pa znači, cena ulaznice je simbolična, 100 dinara. To je jedno piće.
ali je velika dobit za klub. Mi, recimo, ako prodamo 1000 ulaznica, to je 100.000, možemo pokrijemo, znači, i taksu suđenja, i večeru i ručak za fudbalere, i još dosta stavki. A to je simbolično za svakog pojedinca da da 100 dinara, a velika pomoć za klub. Da. Hoću da vam kažem, još ovo nisam završio, znači, klub Brezovica, znači, postoji od 29. godine. I dokle bude bilo ovog rukovodstva, nadam se da, ćemo dugo trajati i da će naši naslednici isto raditi kao mi. Nikad se neće ugasiti klub. Zato što mi možemo se takmičiti i u beton ligi, ali ćemo postojati. Mm-hmm. Jer stvarno smo zaljubljenici u ovaj sport. Koliko ste dugo u timu, Radojko i Vičedo? Pa mi smo... Pretpostavljam, niste sami, imate koliko, 9, 10? Da, imamo još 15, još 13 ljudi sa nama u upravi i kažem, znači, ima, znači, celo selo pomaže, ali to su, znači, stvarno neka skromna sredstva koja su, mislim, bitna su i ona, ali su u ovoj mnogo su sitna za ovaj naš rang takmičenja. U privredi gledano, predsjednik upravnog odbora je na istom rangu i na istoj lestvici kao i direktor. Ko vam je direktor ili je to Radojko, sve? Pa sve nas dvojice. Sve vas dvojice. Mislim, da vam kažem, imamo predsjednika skupštine, čovjek je iz sela, čovjek koji je stvarno isto dobar sportski radnik, dugo je u klubu, ali komplet uprava je poverila nama dvojici da vodimo ovaj klub i za sada su zadovoljni na naš rad, što je stvarno za nas. I što je najgore, uspjeh. Neće smene. Aha, pa niste vada nudili. Ste se uplašili. Pa, da vam kažem, ja ću biti u klubu i ako budem trebao da budem ekonom u tom klubu, ja ću to da radim, jer stvarno volim. Nije ja ekonom loše biti, Radojko i vi tako razmišljate. Ali da vam kažem, znači ja sam uvek, znači takav sam čovjek, znači i volim uvek s vremena na vreme da dam ljudima da glasaju su za nas, da nastavimo da radimo ovo ili da se mijenjaju drugi ljudi. Kako bi bilo zdravije, jel tako? Da, je. Normalno, znači... Na posledku razgovora, na samom kraju zapravo emisije, jako me interesuje, znam da fudbalski klubovi i poslovodstva često paljbu osipaju na sudije. Kako je vaše iskustvo, Radojko i Vičedo? Su naklonjene sudije? Ste imali sreću ili... Pa to sve zavisi od utakmice do utakmice. Mislim, ja... Mislim, još znate negdje krenete u neki grad pa kaže ovaj sudija nam je pribao? Pa to je to, mi imamo, tako imamo, znači, mi slabo poznajemo ovu ligu. Pazim, normalno pratio sam, znači, uvek volim da pogledam utakmicu dobro, bilo koje ranga takmičenja. Ima tu priča, kao, u Sjenici ne mogu da se uzmu bodovi. Mislim, sad vidjet ćemo, imat ćemo i tu čast da gostujemo u Sjenici pa ćemo vidjeti, znači... Ja sam trenutno za sada zadovoljan na suđenju. Mislim, mogu da kažem, eto, u Mionici, gde smo stvarno mnogo kvalitetnija ekipa, po meni, i mnogo smo više pružili na toj utakmici, pa smo izgubili utakmicu 2-0. Sudija je dosudio 11 terac, mislim, šta da vam kažem, glupo bi bilo sad kažem da se vadimo, primili smo gol iz 11, pa smo izgubili, ali realno domaćinski. Da. Ali ja sam, penal nije bio ja dosuđenje, sam opet kažem, zadovoljan trenutno kako sudije rade svoj posao, vidjet ćemo do kraja šta će biti. Radojko, da li ste pravili strategiju? Sve klubove, naravno, u zoni znate, pretpostavljam i da na pamet ih znate gde ko šta igra i kako, raspored imate. Ko vam je najteži protivnik? Nema laganog protivnika. Ozbiljno? Verujte. Evo i ovo utakmica što smo gledali, prijateljske utakmice, nema tu slabih timova. Baš. Svi se spremaju, svi rade dobro, svi rade kvalitetno. I to je, zato je i kvalitetna liga. To je ta naša liga, znači, zona koja se izdvaja Svi ulažu velika sredstva u klubove i u pojačanja. Znači, rade profesionalno, znači, maltene kao i prva liga. I, tako i znači, da, svi ste znači, jači. Svi su, ali po meni je najjači protivnik jedinstva. Najjači? Da. Da. Radojko i vi tako mislite? Tako je. Na kog, iz mnogo razloga. Na kog igrača vi posebno tipujete i računate u vašem klubu? Pa mi tipujemo, imamo jednog špica, gostiljca iz Beograda, koji je mnogo brz igrač, a imaće priliku
na velikom dobrom terenu da pokaže tu svoju hitrinu i na njega tipujemo da može da nam donese ovaj neku prevagu. Mm-hmm. Mada, kažem, i ostali... opet jedinstvo normalno, znači ima kvalitetnu ekipu, znači ekipu za prvo mesto. Pa ostavimo mi jedinstvo, vi imate cilj. Pa naš je cilj, naš je cilj da uzmemo 3 boda, ali je pitanje da li ćemo moći da ostvarimo taj cilj. Jer, pazite, dobro, vi ste ga postavili. Cilj je jasan uvek. Znači, mi svaku utakmicu idemo na pobedu. Jeste. A sad da li ćemo uspeti, to... A, to je doza opreza, da, to sam ja zapažala i kod Kuletića i kod Žarka Jovanovića, uvek nešto dobro za opreza da ne bi pogrešili. Ma pobeda i pobeda. Jedinstvo ima jednog Bobana Stojanovića koji je igrao... Dobro, znači, ali vi imate to. A Brezovica nema Bobana. Da, nema. Realno nema Bobana. Znači nemate, niste uspeli da nađete... A, za Bobana... Za sledeću godinu. Potrudit ćemo se bolje. Evo, poštovani gledaoci, ovo su bili argumenti mojih gostiju, sportskih radnika, da tako kažem, sekretara fudbalskog kluba Brezovica, Čedu Marjanovića i predsjednika upravnog odbora Radojka Višnjića. Oni su tim, to su više puta rekli i ovo što ih čeka ove sedmice jeste jedna prepreka više, jedna lepa obaveza, prijateljska i neka bude zdrava utakmica. I još jednom da pozovemo ljubitelje sporta da nam se pridruže. Pretpostavljam da će iz Brezovice krenuti kolone. Poželimo da zaista bude fer i korektno. Da. Hvala puno. Hvala i vama. Hvala i vama na pozornosti.